serija koncerata koja ima posebnu, da kažem, ne namenu, već to je proslava jubileja. Mi ove godine slavimo 15 godina postojanja i s tim u vezi smo želeli da nekako sa ljudima sa kojima sarađujemo već neko vreme i u prostoru gde se osjećamo dobro napravimo seriju koncerata. Pošto već nije moguće pred publikom, onda za tu istu našu publiku i za druge ljude koji vole klasičnu muziku, uopšte umetničku muziku, da napravimo 5 koncerata koji će se emitovati na raznim mestima, uključujući naše stranice na Facebooku i YouTube kanalima, ali i u inostranstvu, u Slovačkoj, u Italiji, u Bosni i Hercegovini, negde na televizijama, negde isto tako na kanalima određenih festivala i organizacije. Svaki koncert ima svoj neki naziv, sve te naše, naša čitava ta sezona se zove Stubovi, a negde tema cele sezone, da kažemo da je to sezona, serije, jesu u stvari elementi, sve što nas okružuje tako. Pa imamo vodu, imali smo vatru, imamo vazduh, svirat ćemo nešto što je program koji je nazvan Sun Moon Stars, tako da šareno će biti. Veliki deo toga uključuje ono čime se mi bavimo već dugo, a to je srpska muzika i premijerna izvođenja, ali i savremena dela inostranih kompozitora i dela starih majstora u nekom novom, da kažem, duhu. Naša prva saradnja je bila pre, ja mislim, godinu, pre ili dve godine, više ne mogu ni sam da se setim. To je prvi koncert koji smo održali ovde i zaista je bilo fantastično. Puna sala je bila, što nije, ovaj prostor odavno nije, da kažem, u toj nameni, nije imao toliko publike. I nekako tu su se onako obostrano nezadovoljstvo i jedno poštovanje i želja da se napravi nešto zajednički. I s tim u vezi podrška Fondacije Saša Marčeta, samog Saše koji je gotovo na svakom našem koncertu i uživa u tome što radimo, i jako mu interesantno, i podržava nas Ksenije koja je zaista fantastična za saradnju i čitavog tima koji radi sa nama. Izašli su nam u susretu, gomili nekih stvari, da smo tu i vežbamo i osmišljavamo. Naš svaki koncert je drugačiji i vizualno drugačiji, ne samo programski. U tom smislu je Ksenija stvarno osoba koja je vrlo otvorena i širokih shvatanja i uvek daje puno mogućnosti i trudi se da pomogne u svakom smislu sve što je moguće da se ostvari. Ja mogu da kažem da mene sam prostor je nešto što mene apsolutno opčinjava, da kažem. To je mesto gde su bile prve opere, gde su krenuli filmovi, mesto koje zaslužuje da traje još ko zna koliko i ovako kako jeste i možda još u nekim drugim izdanjima, ali da se sačuva taj stari duh. Meni lično, ja sam jedva čekao trenutak kada će se on ponovo otvoriti i kada će moći da se odvijaju ovakva dešavanja u njemu.